Ukrajinska služba hitne pomoći saopštila je u sredu da je devetoro ljudi nastradalo u požarima u prethodna 24 časa nakon što nisu poštovali protivpožarna pravila, dok su pokušavali da zagriju svoje domove posle ruskih napada na energetska postrojenja. Broj požara je povećan, navodi se u saopštenju, a Ukrajinci zbog nestanka struje sve češće koriste generatore za vanredne situacije, sveće i plinske boce u svojim domovima. Samo u prethodnom danu u Ukrajini se desio 131 požar, a 106 u stambenom sektoru. Nastradalo je devetoro ljudi, osmoro je povređeno, navedeno je u saopštenju.